Mi smo odlično igrali. Mi smo obe utakmice s Partizanom igrali nerešeno. Mi smo tukli Zvezdu 3-1 na Karaburmi. I to mene je doveo... Baš te sezone? Da, 3-1. Gde na kraju Ofka ispada? I to, pazi šta mi se desi. Ja se dogovorim sa Avramovićem da dođe po neki put, a da mi brani neki Nikolić. I on se složi da je i kvalitet i sve. Međutim, ova budala hoće da igra centar fora. I hoće centar fora i centar... A golman ne mogu da ti opišem. A voli da igra u napad? Samo centar fora, razumeš mi? I ovaj ga nagovori, nekako ga nagovori. Dođemo do Zvezde. Mi u karantinu, sad imaš za ovo, ima živih pa pola svedoka. To što ću ti sad ispričati. A nije za priču. A pošto ja i ti možda pričamo sve... Onda jeste za priču. Pa za priču, šta? Nek zna ceo narod da je to istina, šta? Nema da mi se foliraju kao... Pa ne znam ko je, kako ne znaš. Da Ciga nije teo da da utakmicu protiv Strumice na proslavi, jer sam dugovo. Ušao sam u slačionicu i pitao. Belasici. Jer mi dugujemo nešto, bre. Kaže, dugujemo svi. Pa mora da vratimo, moramo. Jer smo ljudi. Kapitan Milenković. Alamo vera, svi. Pošteno rekao. Ovaj sadašnji predsjednik sportskog društva. Sve. I imam običaj to kad pođemo pred autobus, samo da kako se osjećate, jer posle ručka su otišli u krevet na masažu levo-desno. To je posljednji trenutak za pitanje. Da. I digne Nikolić mali. To se vraćamo na utakmicu Ofka Zvezda, to. Je tako? Da, to je 3-1. Jesmo sad prešli bili na Strumicu? Ne, 3-1. Da. Šta hoćeš ti? Kare, meni sekretarica nudi 10.000 maraka da pustim gol Zvezdi. Pa jesi uzeo pare? Nisam. Pa idi uzmi pare. Pa ja hoću da branim. Pa branit ćeš kad ne budalo, idi uzmi pare, bre. I ja se naljutim, mada je meni veliki prijatelj Gojko Zec. I to od 12. 13. godine. Ja sam sve njega nekako nasleđivo. I u Ofki. Da, i u Voždovcu, i šta ja znam, levo desno. I ja sad mislim se da li je ovaj normalna majku ove sveti. Ima i još neko od vas, opet on. Ma čekaj bre, pitam igrače, ne pitam tebe bre. On opet 10.000, pa 10.000. Jel si uzeo? Nisam. Ma idi uzmi, sine bre, i branit ćeš. Ja ti kažem da će da braniš. Međutim, on meni pošalje Zeca, koji je posle prešao kao novinar u politiku. Stevan Zec. Stevan Zec, znam, novinar Ekspresa i Tempa. Pitao on mene, znaš šta, Cigo, ne mogu ja da pišem o Zvezdi i Ofka Beogradu ako nisam s tobom od početka, kojemu pravu si. Kad imaš prvi trening, kad u ponedeljak. Kad igrate u subotu. I mogu ja budem tvoj gost? Može, kako ne. On je sve pisao, u razredu levo, desno. On je i na sastanku u tom bio. Da se razumemo, kad sam to rekao. Ja se izvinjam što spreke, imao je jednu kultnu rubriku u Tempu, reče mi Kosta Berberin. Pa kao kroz razgovor sa Berberinom objavljuje sve i svašta. I sad prekinuo sam. I bio i u slačionici. Da sam ja rekao, nema neko slučajno udari Zvezdinog igrača. Zapamte, a ja kidam se, jedva čekam da izađe napolje. Ali je tu i Sredojević, da se razumemo, moj pomoćnik. I ja ih držim sve do... Kaži ti im već jednom, šta, tebe ako se žuri izađe napolje, bre. Ja kažem ovako prvo Nedeljkoviću, malom. Beku. Pazi, ja sam njega, Petrića, Đurđevića nudio Zvezdi. Ja je rekao, imamo mi takve igrače. Da bi posle kupio Nedeljkovića i Joksimovića. Ja sam imao dva najbolja beka. Nedeljković i Joksimović, 18 godina Burazeru, 11.0 trče 100 metra. Znaš šta je to? Kad je on izašao napolje, Zec, novinar,
Ne smijem da psujem. Mrkela, znaš gde je? Ne prva, druga, treća, četvrta tribina. Inače, tog trenutka te menjam. A to važi za vas sve. Jer ste slušali ovoga, šta vam kaže, 10.000. A mi 10.000 da nam daju, mi smo zadovoljni da podelimo. Mi smo ih samrli. I ja mu posle toga kažem... Je li on branio? Nego. I to dobro branio. Pa je li uzeo lovu ili samo... Ma kak je lovu? Lovu te drugi da uzme. Kakav lovu? 3-1. A pazi, to je moj žal. Ja volim Zvezdu. To je teško. Ja razumijem i ovog Lavatovića. Kad igra protiv... Ma da, pazi. Ko nije, Andžus, ko nije u mogućnosti da bude u takvoj situaciji, ne može da priča. Da igra protiv kluba za koji navija. Kako? Ja od 9 godina u Zvezdi je i sada. I naljuti me Dripac. Možda je to Caka, razumeš me? I on uđe, a on mrkao da mnogo se mnogo hraba, razumeš me? Pobegu ništa nije ni igrao, razumeš me? Ali opet pobjeda. Ali 3-1, razumeš me? I dobili smo mi odmah premiju od ovih partizana. Bio sam ja na toj utakmici.